Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević je naš gost ovoga jutra. Miloše, dobro jutro. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Hvala na pozivu. Hajde da krenemo od onoga što je negde najupečatljivija vest ove nedelje bila. To je napad na lekare u kliničko-bolničkom centru u Novom Sadu. Šta se tu zapravo dogodilo? Tače 10.11. u prepodne satima. Jedno muško lice, oko 40. godina, koji je inače bio volonter u raznim akcijama, ali vjerojatno nešto, ne znam, čim je revoltiran, fizički napao lekara kliničkog centra Vojvodina. Povod je, ono što sam vidio iz policijske izveštaje, bilo rasprava oko nošenja maske. I da li je lekar insistirao da se nosi maska ili obrnuto, sad ja da ne pogrešim i da ne prejudiciram stvar. Zaista je neprijat incident, ali ako je nešto dobro u tom negativnom kontekstu, jeste da je policija odmah reagovala, priveden je i zadržan počinilac, odnosno sumnjičeni, tako da ćemo u istrazi videti šta se tačno desilo. Ja verujem da postoji tenzija, da postoji nervoza zbog svega ovoga i da to je pritisak koji traje sad, pre svega zbog epidemije, i da smo svi do nekoga negde malo i frustrirani što ne možemo pobedimo virus kako smo vjerojatno zamislili da će se to desiti ili predviđali u martu, kad smo ga se prvi put sreli, ali s druge strane, to ne opravdava bilo koga da se ponaša nasilnički, a posebno ne opravdava da se ponaša nasilnički prema lekarima, medicinskim sestrama, zato što oni jesu naši heroji, heroji današnjice i nose najveći teret. I za mene je napad na svakog lekara, ali medicinsku sestru, ravnom napadu na državu. Tu nema nikakve razlike. I ono što isto bilo neprijatno, pre neki dan je bio jedan apsolutno neprihvatljiv grafit protiv profesora Kona. E da. Gradske službe su odmah to naravno prekrečile. Ja sam reagovao. Zaista je nevjerojatno da neko smatra profesora Kona ili bilo kog lekara iz kriznog štaba, iz tog stručnog dela kriznog štaba, lekarskog, epidemiološkog, da ne znam šta radi, pa mi teže živimo. Pa ljudi se bore da pobedimo koronu, ljudi se bore da ne budemo bolesni, da sačuvamo ljudske živote. To što se nama ne sviđa, što nam je limitiran delimično život, a ne samo kod nas, nego širom sveta, rekao bi u Srbiji možda i najmanje u ovom trenutku. Ali ne zahvaljujući profesoru Konu? Limitiran je minimalno zahvaljujući celom naporima države i zdravstvenog sistema i odgovornosti države i odgovornosti građana, izvinjam se. A sada da vi kažete, Kon je kriv, ne znam zbog čega, nije Kon ni za što kriv, Kon je zaslužan što mi nemamo teže posledice. Ne samo on, nego čitav tim lekara, ali ako on simbolizuje taj lekarski tim, onda je to stvarno skandal. Za posebno ako ga prozivate po nacionalnoj pripadnosti. Prvo, Srbi nikad nisu bili antisemitski nastrojeni i jevrejski narod, kao i srpski narod, stradalnički narod. Dobro, to je odraz primitivizma. I drugo, mi stvarno težemo što boljom odnosu i sa Izraelom i time pokušavamo, čuvamo i našu nacionalnu strategiju i naše nacionalne interese. Mislim, to možda uradi samo neko ko je neodgovoran. A verovatno misli da je neki patriot i veliki Srbin što je to uradio, pretpostavljam. A nije svestan kakvu štetu nanosi i Srbiji, i srpskom narodu i nacionalnim interesima na posledku. Gutosite. Dobro, ovo je sreća što je ovaj izolovan incident, ovo što se desilo u kliničkom centru. Apsolutno, pa to su incidenti koji su, ja razumem, medijski atraktivni, ali svakako nisu odraz stanje i raspoloženja građana. Ružna slika nas Srba prema jevrejima. Nemojte da mislite da se to, nažalost, ne dešava u drugim državama. Pretpostavljam da... Možda i u većim obimu. Apsolutno sam siguran. Svi, na sve naslovne strane su prepune novim epidemiološkim merama, novim starim, maske i napolju, kafane do 18 časova. Država će ovog vikenda pretresti sve ugostiteljske objekte i ako se pokaže da su aktualne mere ne poštuju, vlada će usvojiti drakonske predloge kriznog štaba. Je li to uvođenje policijskog časa i može li se očekivati u Novom Sadu uvođenje policijskog časa? Da ne nagađamo. Ja se radam da nećemo imati lockdown, odnosno policijski čas, i da vodeći računa o epidemiološkoj situaciji u našoj državi, čuvajući zdravlje naših građana, mi moramo da vodimo računa i o ekonomiji i da pokušamo da živimo što je normalnije moguće ovim uslovima, poštujući sve mere koje nam lekari kažu, odnosno definiše struka, ali ako se skroz zatvorimo, nemojte da imate bilo kakvu sumnju da ćemo osetiti negativne ekonomske posledice. I zato je želja i vlade, kriznog štaba i lokalnih struktura da sačuvamo, da izbalansiramo te mere, da mere budu
epidemiološki opravdane, preventivne pre svega, ali da čuvamo i ekonomiju grada i države, da čuvamo svako radno mesto, da se borimo za svači biznis, da niko ne ostane bez posla, da nam se ne zatvaraju lokali, da ne vidimo negativnu ekonomsku refleksiju. Prosto nije jednostrana priča. Verovatno bi najbolji rezultati epidemiološki bilo da se zaključamo sada na 2-3 nedelje, ali postavit se pitanje da li će se to osetiti ekonomski posla. I kako dalje? Hoće, sigurno. A onda ćemo zaboraviti epidemiološke rezultate i reći ćemo, a zašto kasne plate ili gde su penzije ili zašto ne povećate plate, zašto su stale investicije, zašto ne pravite nove autoputeve, zašto ne ulažete dalje u železničku infrastrukturu, u novo obdanište, škola, domove zdravlja, već sve što se radi u državi. Tako da nije to neki jednostavni zadatak, nego država pokušava da donese najoptimalniji, najbolji paket mera i dobre su ove izmene zakona o zaštiti građana od zaraznih bolesti. Sad je lokalne strukture, pre svega govorimo o komunalnoj inspekciji, komunalnoj miliciji ili policiji, dobile ovlašćenje da mogu da sankcionišu one koji ne nose maske. Očigledno da za nas norma mora biti puna i sa sankcijom. Nije dovoljno da je samo postojna dispozicija, da vam nešto se nalaže ili zabranjuje. Ako nema i sankcije, sad je ovaj, da kažem, formalno pravno punu normu, zakonski okvir, da može veći broj ljudi, veća logistika da to kontroliše. Mi smo i non sad imali sinoć veliku akciju sa Poreskom upravom i policijom kontrole ugostiteljskih objekata. Nulta tolerancija u 23.00, sve mora biti zatvoreno. Većina ih je poštovana, našli smo 2-3 lokala koje nisu, to je Poreska uprava radila svoj posao. Samo jedinstveno, tako da je komunalna milicija, Ministarstvo unutrašnjih poslova i Poreska uprava, možemo da imamo taj, ajde da kažem, paket sankcija koji mora da zabrine svakoga ko krši odredbe i pravila. I molim sve ljude koji se bave tim poslom da razumeju koliko mi napor ulažemo da se ne skraćuje radno vreme, a da poštuju to vreme koje postoji. Novi Sad kao srpska Tirana i Novosađani poznati su kao disciplinovani građani. Sasvim sigurno da taj relativno mali broj lokala koji su kršili su u stvari posljedica tog mentaliteta Novosađana i kulture. Pa većina ljudi je disciplinovana, to nemamo dilemu, ali znate šta, iako imate i 2-3 lokala koje probijaju ta pravila, odnosno krše, a i tu koncentracije većeg broja ljudi, to vam je i te kako potencijalna opasnost i ne možete da smetnete to sada sa uma, odnosno da se fokusirate na njih koji su nedisciplinovani. Drugo, nekažnjavanje oni koji su nedisciplinovani je svojevrsna kazna za one koji su disciplinovani i koji poštuju sve mere. I vi praktično kažnjavate oni koji poštuju sve mere, pošto manjina koja se oglušava o svako pravilo, svaki postupak i smatra možda radi šta hoće, misle da je jač od države i misle da su nad ljudi pa da ne mogu se razbolu, a nažalost svako može da se razboli, moraju biti sankcionisani zato što ćemo sve ljude obeshrabriti da poštuju pravila i mere. Ako sad njih 20 u autobusu nosi masku, jedan ne nosi, kakva je to poruka? Ovo što ne nosi masku mora biti kažnjen. Mora biti opomenut, pa ako ne prihvati opomenu, mora biti kažnjen. Inače, besmisleno što ovih 20 ljudi nosi masku. Banalizujem sad primjer, ali jasno vam je zašto sankcije. Niko se ne raduje da kažnjava, niko ne želi da vidi kaznene ekspedicije. Vidite koliko pokušavamo da ne donesemo restriktivnije mere. Odnosno da te restriktivne mere ne ugrožavaju ekonomiju. Da pokušavamo da zamolimo i epidemiologe, mi iz sveta politike, da zamolimo epidemiologe da razumeju zašto nismo pooštravali mere. Da čuvamo ekonomiju države, ekonomiju naših građana, standard naših građana. A samo molim sve građane da razumeju to, da se ne igra, da nam ne otežavaju, pošto otežavaju sebi. I ti koji prvi ne poštuju pravila, i koji smevaju i doktore, i državu, i sve, sutra kad se razbolu, će da prvi tvituju i postuju na društvenim mrežama kako je gužva u bolnicama i koliko treba da ih pregledaju i da li ima bolničke kreveta za njih ako budu bolesni, ne daj Bože. A da vam kažem, nema neograničenog broja bolničkih kapaciteta. Ne u Srbiji, nigde na svetu. Nema neograničen broj lekara, nemate neograničen broj medicinske sestara. Ne znam da li ste pročitali, oni stalno se koriste ti neki, dovoljno je nešto malo da se dogodi, da se od toga napravi skandal, kao u areni što se neke fotke devojke koja je slikana, izašle su u javnost i odmah se to pripisuje greškama onih koji brinu o tom objektu. Ja te vam kažem nešto, ima nažalost neodgovorni pojedinac. I znate što je problem? Što je jedan negativan detalj baci senku na hiljade dobrih stvari. I
Mi imamo, očigledno, ljude koji su bezobzirni, beskrupulozni, nesporno, u svakom narodu, u svakoj državi ima to. I sad neko iskoristi situaciju da se neko pregleda pa da fotografiša, koja sad to treba da komentarišam, ali to je za svaku osudu. Ja se nadam da će biti pronađen taj počinac. Ali nemojte da sada bacimo mrlju na sve one ljude koji tamo rade i pružaju medicinsku pomoć za nekoliko stotina ljudi koji su trenutno, nažalost, smešteni tamo. Govorim, nažalost, ali imamo takvu situaciju epidemiološku. Bolebe su svi ljudi kod kuće, da niko nije bolestan, da nemamo ove preglede, da nemamo obaveze nošenja maske, nego da živimo normalno. Ali, pošto je virus tu prisutan, moramo tako da se vladamo. Pa ne može se ni sa sigurnošću tvrditi da je to uradio neko od zaposlenih. Ja zaista ne znam, to je pitanje policije. Pa jeste, pa policija je tako i donula. To je generalno trivijalan slučaj, neprijatan za gospođu koja se to desilo. Ali sad nije to nacionalni problem, mislim, to je neki incident koji se desio i svakako je za osudu, pre svega, zbog povrede prava pojedinca, posebno žena i privatnost, nesporno. Da, ali spomenuli ste da nema zaštićenih i da je zakon jednak za sve. Ja bih voljela malo da se osvrnemo i na priču obračuna države sa mafijom i na govor predsjednika Aleksandra Vučića od juče. On će biti večeras i gost kod Milomira Marića u Ćirilici od 20 časova. Rekao je da postoje ljudi iz državne strukture, iz vlasti, koji su negdje u sprezi sa ljudima koji se bave kriminalom. Generalno, borba protiv organizovanog kriminala je stavljena u fokus i u ekspozeu i premijerke i kod obrazlaganja političke odluke Srpske napredne stranke za sastav nove vlade od strane predsjednika Republike i predsjednika SNS-a, gospodina Vučića. Kada kažemo borba protiv organizovanog kriminala, mislili smo na organizovane kriminalne grupe koje vrše najteža krivična dela u našim gradovima, u našoj državi. I nesumnjivo, iz ovih iskaza najviših državnih funkcionera, nosilaca izvršne vlasti, najodgovornijih ljudi u državi, da postoje određena saznanja, osnovi sumnje, da pojedinci iz državnog aparata koketiraju, sarađuju, daju podršku, nego pretpostavljam logističku, određenim kriminalnim grupama. Pretpostavljam da su materijalno motivisani, da postoji neka sprega i da država hoće da, ajde da kažem, narodski rasturi taj lanac i tu priču da bilo ko iz države može da bude na pomoć i ispomoć nekoj kriminalnoj grupi. To je jedan ozbiljan i težak proces. To nije nešto što vi možete da stisnete dugme i da kao nestane sve. Mislim, prosto oni koji se bave kriminalnim radnjama imaju neke crne fondove para, uvek traže način kako da nekog motivišu, namerno koristim tu formulaciju, da im pomogne, da li da im javi kad su neke kontrole, da li da im javi kako se kreću druge kriminalne grupe, gde se ko nalazi, da imaju neki privilegovan status ili da dođu do nekih važnih informacija za njihov posao ili za ličnu njihovu bezbednost. A na državi je, državnim bezbednostnim službama je da budu iznad toga, jače od toga. Ja verujem i siguran sam, ubeđen sam da će država pokazati da je najjača, da niko ne može da bude jače od države, da niko. Možete da poznajete koga god hoćete, možete da imate ne znam čiji broj telefona. A šta ako se ispostavi da je neko od njih, na primjer, neko ko poznaje predsjednika Vučića? Ne razumijem. Šta ako se ispostavi da je neko, na primjer... Iz državne... Tako je. I ko se, na primjer, poziva na njega da on uopšte toga nije svestan? Odgovarat će taj koji to radi. Pa šta to znači? Sad ja poznajem predsjednika Vučića, pa sad mogu da radim šta hoću po gradu i po državi. Mislim, na šta to liči? Pa ja bi najviše volao da vidimo sankcionisane te koji zloupotrebljavaju ime predsjednika. I koji nastupaju, ne znam kao koji ispred koga, a nikad ih niko nije ni poslao. To moraju ljudi da znaju. Vučić je to već hiljadu puta rekao. On je pričao sam o tome. Kogo vam dođe i kaže da ga šalje Vučić, da znaju da lažu ti koji nastupaju tako i koji idu sa tom pričom. Ali mi ćemo vrlo snažno kao država odgovoriti zaista i protiv počinilaca najtežih krivičnih dela, organizovanih kriminalnih grupa, ali i protiv onih koji su iz državnog aparata, bez obzira kako su izabrani, u kom su svojstvu, u kojoj funkciji, a pružaju podršku kriminalnim grupama. I videli ste, za nas ni malo prijatan događaj u SNS-u, ali dva bivša predsednika opštine iz Zapadne Srbije su privedeni i pokrenuo je proces protiv njih. Nije to priča samo da se nekom sveti ili da je to
prazna floskula, nego se to dešava, a dešava se onim koje evo pripadaju partiji koja je vladajuća. I to ne od juče. Nego je bilo je tu i Požega pre toga. Zindović je naš bio dugogodišnji predsednik opštine. Da, i u Požegi je isto bilo takvi slučaje. Nije to ni prvi. Pa i u Bajinoj Bašti je bilo i na sad ne navodim sad sve. A Blace i šta je znam. Mislim, bilo je na više mesta i taj proces će biti kontinuiran. Ta borba protiv kriminala nije jedna akcija. Ona je stalan, to je stalan proces i imate stalne potrebe da nekada jače reagujete, da uključujete veći broj ljudi u taj rat, da kažem. Nije to nešto što, kao vi ugasite kriminal i kažu sad svi građani, evo, mi ćemo budemo dobri građani. Ima jedan mali deo građana koji prosto teži kriminogenom ponašanju i uvek će gledati da ostvari neki ekstra profit baveći se nedozvoljenim, nelegalnim radnjama i država će morati da se suprotstavlja stalno njima. Nažalost, imate deo neke ubedljiva manjina, ali imate jedan mali deo i državnog aparata koji, verovatno, iz lukrativnih interesa, ličnih interesa, hoće da sarađuje sa kriminalnim grupama i misli da neće biti otkriveni, misli da to nije strašno i da šta znači informacija više manje. Pretpostavljam da pričam u tom toku. Ali će svi biti, i ja sam verujem, svi biti prevedeni pred lice pravde i da ćemo videti odlučnu državnu akciju protiv organizovanog kriminalnih grupa, posebno ovih iz regiona što misle da nam uvoze ovde ubistva, jer nam je već muka da gledamo obračune kriminalnih grupa iz susednih država po našim gradovima. Ajte, vratite se u svoje države ili se idite u neke druge evropske države, volite se Evropu svi, ajte tamo, nemojte po Srbiji da nam se šetate i da ovde kupujete nekretnine i ne znam šta radite da bi se posle poubijali po našim ulicama i ugrožavate našu decu i naše građane. Zato država morate sve da protera iz Srbije, da ih procesuira i svi napolje Srbije. Da, bukvalno sam to želela da vas pitam. Rat crnogorskih klanova na teritoriji Novog Beograda. Šta je sreća, pa na Novom Sadu nema toga. I crnogorski, pa ima i dolaze. Je li tamo ima isto? Dolaze, naravno, pa ne. Kako da ne? Većina incidenata koje se desaju u Novom Sadu su ljudi uvezeni, da kažem. To je splet okolnosti, ne govorim protiv nikoga. Nego samo kažem činjenički, faktografski, kako jeste. Evo da obračuni crnogorskih i srpskih klanova i klanova iz Republike Srpske ili izvršilaca iz Republike Srpske i Srbije. Najčešće i Srbije i Republike Srpske su izvršioci za ove grupe i Crne Gore. Nema tu milosti prema bilo kome, ali mora se pokazati Srbija kao negostoljubiva država prema kriminalnim grupama iz regiona. I naravno prema kriminalcima iz redova naše državljane. Jasno. Kada govorimo o Novom Sadu, pričali smo o koroni, govorili smo o merama, o grafitu koji je ispisan, sada i o ratu klanova i obračun države s mafijom, a moram da vas pitam, bez obzira što je korona, dolazak japanskog Nideksa je novost na teritoriji Novog Sada. Pa nadamo se da će japanski Nideks, koja je velika kompanija u svetskim razmerama, doneti odluku da narodnu fabriku otvori u Novom Sadu, odnosno čitav jedan industrijski kompleks. Bio je rukovodstvo u najvišem sastavu Nideka pre neki mesec dana u poseti Srbiji. Bili smo i u Novom Sadu zajedno, a bili smo i kod predsednika Vučića. Oni su obećali predsedniku Republike da će do kraja ove godine doneti konačnu odluku. Vrlo je oštra konkurencija. Još dva velika grada iz Evrope su isto potencijalno adresa nove fabrike za japanski Nideka. Radi se o investiciji koja prelaze milijardu evra. Samo da razumemo koji bi to snažan impakt bio. Evo vidimo i fotografije, ako se ne varam, slike sa tog sastanka, gde je bio i ambasador Japana, tadašnji ambasador Japana. Bio su odličan sastanak od predsednika Republike i ja verujem da dolazak takvih kompanija u Srbiju daje nam pravo da ćemo ekonomski izdržati sve ovo što je pred nama, da imamo snažnu reindustrializaciju države, da se oporavljamo nakon potpunog kraha industrije Srbije, a time i našeg grada Novog Sada, mog grada koja je počela 90-ih, pod ratom, sankcijama, a onda doživjela kolaps 2000-itih nakon pljačkaške privatizacije i nestanka kompletne industrije. Hiljade i hiljade radnih mesta je izgubljeno. I to za vreme vladavine oni koji nam danas drže predavanje protiv investicije. Kada su žuti lopovi vodili državu, gde je bio i Đilas, i Vuk Jeremić, i svi ovi tajkuni koji su nastajali, oni su se bogatili dok smo mi gubili fabrike.
Kako smo mi gubili svako radno mesto, tako je njihov konto, na privatni konto u bankama rastao. To je ta simetrija, odnosno asimetrija je fantastična. Da gubite ovde industriju, da gubite radna mesta, da gubite fabriku ili fabrike, da nemate mesta u Srbiji celoj, da ne dođete, da vam neće ispričati primer jedne pljačkaške privatizacije. Ne postoji mesto gde sam ja obilazio naše opštinske odbore, da nam nisu iznali primer gde je došlo do pljačkaške privatizacije. Da li je to industrijski kompleks, da li su to poljoprivredna preduzeća, poljoprivredne zadruge ili ne znam šta već. Gde je neko za tepsiju ribe došao u posed neke ogromne parcele ili hala ili njiva, odnosno poljoprivrednog zemljišta. Gospodine Vučiću, kakvi su izgledi da oni odgovaraju jednog dana za sve to? Ja, bolje da ne komentarišem rad pravosuđa, pošto onda oni skoče, da su ugroženi. I da se mešate u... Ovi dušebrižnici iz inostranstva odmah kažu da se to notira, kako je pritisak izvršne vlasti na pravosuđe. Mislim da narod vidi koliko je pravda dostiže. Dobro, narod vidi, nego da li će videti sudstvo i da li će to jednog trenutka stvarno biti sankcionisano. Možda da pozovete njih da gostuju pa da ih pitate i tužilaštvo i sudstvo. A ja sam htjela da pitam još gospodina Vučevića vezano za situaciju koja se dešava u Americi. Mnogi upravo iz opozicije su se utrkivali da čestitaju Bajdenu pobedu, verovatno nadajući se da će ih on podržati ako dođe na vlast. Jel očekujete neke promene u politici Amerike prema nama? Pa juče predsednik Republike rekao da je dobio konfirmaciju za potvrdu iz Amerike da Vašingtonski sporazum apsolutno ostaje na snazi. To je za nas u Srbiji veoma, veoma bitna informacija. Nisam razumeo to da se iko nešto raduje pobedi ili porazu bilo kome koga u Sjedinjenim državama. Mi smo suviše mali da bi se mešali. Poštujemo naravno odluku američkih birača i ja lično skidam kapu Vučiću što je imao hrabrosti da i kod čestitke Bajdenu se zahvali Trumpu na jednoj korektnoj politici. I to je po meni... To je taj moment, možda nekom nebitan, mene je učinio ponosnim građanom Srbije. Nemamo predsednika koji se ne stiže, kažu, taj Trump je bio koliko toliko korektan prema nama. I tako je. Posle decenija vrlo teških odnosa Sjedinjenih Država prema Srbiji. Vrlo teških odnosa. I tako je Trumpa. Mi smo došli do administracije u Vašingtonu koja je htela da čuje Srbiju. Naravno da neće oni preko noći promeniti svoje neke strateške političke odluke. Ali su omogućili nama da se čuje srpski glas. Da i mi kažemo kako je stanje na terenu, da i mi kažemo da nije moguće kompromis, a da Srbija sve treba da izgubi i da Srbi sve treba da daju. I da je to jedino prihvatljivo za međunarodnu zajednicu. Ajde da kažemo međunarodnu zajednicu, govorimo pre svega o zapadnim silama. Tako da mi dugujemo zahvalnost Trumpu, nadamo se da će gospodin Bajden biti korektan, da će pokušati da vodi jednu principijelnu politiku, da sasluša sve učesnike u procesima na ovom delu teritorije, ono što zovemo jugoistočna Evropa, zapadni Balkan, kako god već, a mi ćemo se boriti da očuvamo naše nacionalne interese. To da se neko raduje što je Trump izgubio Srbiju, to stvarno nisam mogao da... Ne mogu da dočaram, ne mogu sebi da dočaram čemu se raduje. Ima oni koji su odmah promenili totalnu politiku. Prvo su hvalili Trumpa, pa kad su vidjeli da je Trump nije pobedio na izborima, potpuno su okrenuli priču. Nisu ovane, oni promenili politiku, oni nemaju politiku. Ne mogu da promene politiku, pošto nemaju politiku. Oni svaštare, oni su politički impotentni, oni su isfrustrirani, oni ne znaju šta da rade, ni gde da kuce, na koja vrata sad. A sve rade i sve što pokušavaju da rade, nadaju se da će dovesti do nasilnog, ili kako god hoćete da razvojamo, preuzimanja vlasti. Naravno, mimo izbora. I da će sad neko pritisnuti s polja više Vučića i ne znam šta će se desiti, pa će na tom talasu, eto, oni se opet domaći da verovatno prodaju neke nove fabrike i zarade još malo para. Pošto su pokupali sve medije u Srbiji. To koja je teška medijska situacija za opoziciju u Srbiji, pa su kupili ne znam koliko novih medija u samom poslednje vreme. Ako sam ne varam, 5 radiostanica i ne znam šta su kupili. I dnevni list i sve. I to je super. I neka je. Ali nemojte nam pričati da je jednoumlje u Srbiji, da ne mogu da čuju se nigde, da ne kažu nešto. Oni dosta vole Vikend jutro i stalno komentarišu. Pa da, najbolje je da mi nigde ne smemo ništa kažemo, da niko ne sme da ima drugačije mišljenje. To bi onda bilo fenomenalno za njih, verovatno. Ja bih se vratio samo na onu čestitku. Postoji mišljenje da je na neki način preuranjene, da su preuranjene čestitke Bajdenu, imajući u vidu da Vrhovni sud nije na kraju doneo definitivnu odluku o prigovorima Trumpove ekipa. Pa za nas iz Evrope i države koje primenjuje kontinentalno pravo, je vrlo teško da mi
razumemo potpuno svi zakonske procedure u Sjedinjenim Državama i rekao bi da je najpametnije, najmudrije za nas da to posmatramo, a da mnogo se mi tu ne zalećemo u komentarisanju. Oni imaju složeniji nešto izborni sistem, to je velika država, složena država, federacija, sa različitim zakonodavstvima u saveznim državama, sa različitim ingerencijama sudova. Evo da mi pustimo da oni provode svoje izborne radnje kako treba. Siguran sam da gospodin Trump zna šta radi, a siguran sam i da pravni tim gospodina Bajdena zna šta radi. Verovatno su oni i tekako pripremljeni na sve ove opcije. A nije na nama sad tu da nešto pretjerano komentarišemo. Intimno može svako da navija za koga hoće. Ja sam veoma ponosan što smo smeli putem predsednika Republike kažemo čestitamo pobedniku i hvala Trumpu na saradnji. To je taj jedan korektan odnos. Apsolutno. Hvala vam puno, gospodine Vučeviću. Mislim da smo prešli sva važna pitanja. A ono što nismo, svakako će Milomir Marić večeras u 20 časova u svojoj ćirilici, gde će dočekati predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića. A u nastavku jutarnjeg programa, evo čime se bavimo. Zašto optužnica protiv Tačija i Veselja ne sadrži zločine trgovine organima? Da li je Hag obrisao dokaz iz izveštaja Dika Martija o vađanju i prodavanju organa na crnom tržištu? Šta tačno piše u izveštaju Dika Martija? Da li će Tači u zamenu za slobodu otkriti tajnu žute kuće? Govore general Božidar Delić, Miloš Garić, novinar Kosovo Online, Božidar Spasić i advokat Predrag Savić. U jednoj od centralnih tema jutarnjeg programa bavimo se i Crnom Gorom, tačnije formiranje vlade Crne Gore, čija je sednica odložena za 2. decembar jer je Dritan Abazović pozitivan na koronavirus. Postavlja se pitanje šta ako 2.12. ne dođe do dogovora? Zašto se sednica ostavlja za, što bi naš narod rekao, 5 do 12? I da li je u Crnoj Gori crnje ili gore? Na ovu temu govore Milica Đurđević, Vladislav Dajković, Andrija Mandić, Bata Jugović i Miloš Stojković. Za koji minut otvaramo centralnu temu jutarnjeg programa? Tajne žute kuće ili, kako sam naslovila, gde su srpska srca nestala u Haku? Čekamo vas.